Stavi naočare! Novu godinu pravo. Danas lovimo znači divlju svinju, vepra i nazime. Lovimo vuka i lisicu i srnu to. Da je kazan sa rakiju. Mislim, dajte pažnju na bezbednost, na rukovanje oružjem. Podelit ćemo se u ova 4 pravca. Znači glavni pravac ide tamo ka Zečanskim bačijama, kaže to je ovaj pravac tamo. Gore će da bude do 20 ljudi gore ka Metalici, to je put do Metalici gore. Ljudi idu na krst, Čubra će da vodi i Demir Čubra. Čubra će da vodi ljude gore ka Sigurno Strugari, zna on gde je. Sve je stalo, da vas ne zadržava hladno vreme, onako ne može se reći. Gde su igre? Ko zna gde ide, ko ima I šta radi? Od koliko do Da bi koliko? jebe ceo sve. Pa da li mi je rekao? razmišljaju, nek me se čekaju i delimo to. Prvo neki dobiju znaju. A toga je brž, što lova?
Thank you.